I sada bih se dotakao jedne velike ličnosti, koja je potpuno zaprepastila Britance. Ja moram da kažem samo jednu stvar. Pitanje je uopšte da li vi očekujete od mene ovako jedno predavanje. I ko znam, ja mogu možda da krenem ovako dugo. I očekujem od vas da ako pređe meru da krenete da se nakašljavate, zevate i škripućete stolicama da znam da treba da prestanem. U međuvremenu, šta se dešava? Pojavljuje se ličnost koji se zove Mahatma Gandhi. Ne, Indirin otac je Nehru. Ona je bila udata za Gandija drugog nekog. Čovek koji je spoznao da šut sa rogatim ne može, nego na potpuno drugi način. Znači, ti silnici, anglosaksonski i američki, oni reaguju samo na dignutu pesnicu i na rat. Međutim, Gandhi ih je potpuno zaprepastio. Znači, tim takozvanim pasivnim otporom, tim otporom ljubavlji, on je rešio da Englezima pokaže ko je zaista civilizovan, ko je zaista kulturan. I on počinje sa neverovatnom akcijom mirnog otpora, ali što je veličanstveno, u toj njegovoj satjagraha, to Indusi nazivaju, to je on tako nazvao, to je taj sistem, znači, pasivnog otpora, ali ne u tom smislu, jer pasivni otpor možda pređe u ljutnju, nego pasivni otpor sa ljubavlju, sa željom da i taj protivnik spozna istinu. I on je u toj satjagrahi rekao, mi se nikada protiv Britanaca nećemo boriti kad su oni u problemu. Neću da se borim sa svojim protivnikom kada on ima problem, nego će biti fair play. Kad on nije u problemu, onda ćemo da se suočimo. I šta se dešavalo? On je bio, pred Prvi svjetski rat bio je u Južnoj Africi, kao tad uveliko, jer je on završio pravo i bio je advokat, pravnik je bio u Južnoj Africi. On napušta Južnu Afriku, odlazi u Britaniju, a bio je žestoko diskriminisana, on je živao u toj jednoj indijskoj zajednici, jer bilo je dosta Indusa i dan danas ih ima u Južnoj Africi, i on se borio za njihova prava. I on je bio maltretiran, tučen, zatvaran od Engleza. Znači, Englezi su oduvek bili veliki neprijatelji indijskog naroda, indijskog kontinenta. On odlazi u toku Prvog svjetskog rata, odlazi u London, u Britaniju, i on, kao čovek koji je takve stvari pretrpeo od Engleza, on formira od engleskih Indusa sanitet koji pomaže Britancima u Prvom svjetskom ratu. Potpuno se predavši u jednoj ljudskom altruizmu, u jednoj ljubavi ljudskoj koju ti Indusi imaju u sebi. Vladika Nikola Velimirović, mladi vladika Nikola Velimirović je mnogo bio naklonjen Indiji. On je rekao da je to tako duhovan narod, nažalost, zalutao, nije otkrio Hrista, ali kaže, kad bi oni otkrili Hrista, ne bi bilo mesta u raju od Indusa. I on je otkrio to, tako da ima Božjih ugodnika i u drugim narodima. Svakako da ne možemo se porediti i svakako da ne možemo reći da, ne znam sad, možemo da meditiramo, ne znam, da se bavimo jogom, ali svakako da te neke ljudske vrednosti mogu prevazići mnogi hrišćana. Znači, on osniva sa Indusima sanitet i pomaže u Velikom svjetskom ratu Britancima, svojim najvećim neprijateljima. Odlazi u Indiju i kreće ta njegova borba. I bio je taj marš soli i neki drugi marš gde 5000 Indusa mirno ide. On je bio zatvoren, ali jedna pesnikinja, zaboravio sam kako se zove, nastavlja i vodi 5000 ljudi u gradu Amritsar. Dolaze, očekuje ih 400 policajaca i negde oko 8 engleskih sveštenika. I svih 5000 ljudi nailaze po 25 njih.
I svi oni mirno, bez podizanja ruku, dobijaju teške batine. Svih 5000 ljudi biva premlaćeno, da nije opsovalo, da nije podiglo ruku, samo su prilazili. I kad su svih 5000 bili premlaćeni, to je naravno posmatrala međunarodna štampa, to je ispao ogroman skandal u celom svetu. I tada je polako počela pad, jer nisu znali šta da rade Englezi, oni nisu navikli na tako nešto, oni su navikli samo na čizmu. I to je jedna velika stvar. Posle je i Martin Luther King u Americi, koga su naravno ubili, veliki bio poštovac Gandija. I on je krenuo tim, i on je čudo mogao da napravi. Ali ne daju bankari. Gubiš glavu, brate. Koji Kennedy, koji mnogi. Ali naravno, izgubiti glavu, izgubiti dušu, nijedno isto. Tako da, ako treba da gubimo glavu, gubit ćemo je, ali dušu nećemo. Tako da, u stvari, ta francusko-engleska koalicija u to vreme, kasnije prelazeći u savremenu Ameriku, je u stvari začetak, u to vreme to bio začetak NATO pakta, koga smo danas svedoci kao jedne, zapravo, jednog pljačkaško, zločinačke organizacije. I moram samo da se dotaknem još jednom Gandija i institucije Nobelove nagrade. Znači, znamo da je uvedena i institucija Nobelove nagrade za mir. Ko je mogao da dobije Nobelovu nagradu za mir nego Mahatma Gandhi? Ali naravno, on je bio protivnik imperije. On nije to nikako mogao. Ali je zato Barack Obama dobio Nobelovu nagradu za mir. I u tom trenutku, praktično, institucija Nobelove nagrade gubi svoj kredibilitet. Jer ako je čovek koji je u toliko ratova učestvovao i šta se sve desilo za njegovo vreme, naravno, to su sve mirovne akcije, tako? Ako on dobije Nobelovu nagradu za mir, Nobelova nagrada za mir potpuno gubi zapravo u stvari svoj kredibilitet. Jer to je ono, češ uši jedni drugima. To su Kinezi, baš se skoro smejali. Kaže, to više nema nikakvog smisla. To je ono što se ovde kaže, ja tebi vojvodo, ti meni serdaru. Jedne druge tetošu, a u stvari jedne drugima, znači samo izdižu se. Ko je mogao da dobije Nobelovu nagradu osim Gandija? Dobio je, ne znam, Dalaj Lama. Dobro, on je jedna efemerna ličnost. Ja sećam se kad sam bio u Njujorku, to je bilo 88. 89. Objavljeno je bilo da će Dalaj Lama sa svojim budističkim monasima da održi meditaciju u Central Parku u Njujorku na Manhattanu za mir u svetu. To je toliko smešno bilo. Mislim, ja poštujem tog čoveka, svakako, on je jedan verski lider, on se bori i tako, ali to je toliko smešno i jadno bilo. U sred jednog Njujorka, koje je jedno totalno izluđeno mesto, jedan Manhattan, skupili se njih, ne znam, 7-8 tih, došli su i tu se okupilo raznoraznih hipika, belih veštica, kakvih otkačenjaka, vegetarijanaca, to je tako smešno i jadno bilo. I oni su se tu molili, došli su one velike njihove trube, onda su se oni molili jedno pola sata, otišli. I to su tako neke delatnosti za koje čovjek dobio Nobelovu nagradu za mir. I takvih ličnosti smo imali i mi. I mi smo imali Mahatmu. Mahatma Pavle. A Mahatma, to je Rabindranath Tagora u stvari dao to ime Gandiju, u stvari znači velika duša. Mi smo imali veliku dušu. I mnogo više od Mahatme. On je bio sveta duša. Živa duša. Ne znam ja za dušu Mahatme Gandija, gde je i šta je s njom. Ali za Pavlovu znam gde je. To je naš Mahatma Pavle. To je čovek koji treba da dobije Nobelovu nagradu za mir. To je bio jedan tihi asketa, jedan čudni, prosto jurodivi, lud Hrista radi, koji je išao u svojim iskrpljenim mantijama, u svojim iskrpljenim cipalama, sam menjao sijalice u Patrijaršiji, vozio se tramvajem kroz Beograd, ali on je spojio šizmu,
Blaženi mirotvorci će se sinovi Božiji nazvati. Šizmu blentavih i šašavih Srba, koji jedva čekaju da se cepaju, da se svađaju, da se razilaze. Naravno, ko bi jednom srpskom popu dao Nobelovu nagradu za mir? Ali on je nju zaslužio. Ali njemu je Gospod Bog dao tu nagradu.